Pozorište, izvolite. Ne, nema večeras predstave. Večeras je doček srpske nove godine. Pa da. E, a u kojim ste to novinama pročitali da je večeras na repertoaru opera za tri groša? Nikad nisam čuo za te novine. Kako ko sam ja? Kako sam ja? Pa noćni čuvar. Noćni čuvar, sam sam, nema nikoga. Šta kako se zovem? A kako se vi zovete, pametnjakoviću? Meki nož. Ma, hoćete ponovite, molim vas, kako? Na zemi vidjet ćete suropogan šaša svet, peva igra komedija, baš ga briga za red. Usred grada požar onaj, mrtvih sedam jadi baj, a u gužvi me kišeta mirno gleda prizor taj. Na tom svetu zakon vlada, ko je bogat, tog je strah, a siromah živi lako, da izgubi nema šta. Tu na Temzi, sred Londona, kao muve ljudi mru, nit je kuga, nit kolera, ali je meki negde tu. Morskom cetu zubi vire, drsko ih pokazuje, a naš neki nož svoj, al taj nož sakriven je. Na koji je rođen, taj i živi, dozvoljeno baš je sve, čak da proždere bližnjeg svoga, će tebe neko pre. Čak da prošle bližnjeg svoga, il će tebe neko pre. Baš sad nađe se pokvariš. Šta sad radim sam u pozorištu za doček? Bez muzike. Au, bak suza. Sto čuje neka muzika ili se me ne čini? Ili nekog ima u pozorištu?
Zadao sam konj. Dragi Bože, što si dopustio da moj glupi konj izgubi potkovicu baš pred Čabec? Zar nije dovoljno sve ono što si mi učinio, a? Blagoslovio me sa 5 kćeri i dodelio život siromaha. Šta sad imaš protiv mog konja? Znaš šta, ponekad pomislim kad ti gore nema šta da radiš, da kažeš samom sebi, šta bi još mogao da smestim ovom momtelju Tevijevu? U stvari, ne žalim se ja. U svoju pomoć, samo što nisam umro od gladi. Dobro, ja znam da to nije tako loše biti siromašan, ali moram da ti priznam da i nije neka naročita čast. Dobro, zar bi to tako strašno bilo da imam bar malo para? Da sam bogat čovek, dajdl didl, dajdl dige, dige, digl, dajdl dum, celi dan i bit budi bum. Da sam čovek bogat ja, što da mnogo radim, dajdl didl, dajdl dige, dige, digl, dajdl dum, što nisam silno bogat bum, dajdl didl, didl, dajdl dum. I ja lepo veliku bih podigo kuću, baš tu na glavnom trgu tad. A vrata čvrsta ili men krov na njoj. Čak 3 bi stepeništa, mermerna sjajna vodila me na gornji sprat. Da prilege men na svilen krevet moj. Po mome dvorištu razlegao bi se kokoši svake vrste glas. Ma bučno tu bi bilo čitav dan. Od kokodakanja i gahanja tu ne bi bilo mira ni za čas. Nek svako zna da to je bogat stan. Ej, da sam bogat čovek, dajdl didl, dajdl dige, dige, digl, dajdl dum, celi dan bi bio budi bum. Sam čovek bogat ja, ma što da mnogo radim, dajdl didl, dajdl dige, dige, digl, dajdl dum, što nisam silno bogat bum, dajdl didl, didl, dajdl. Već vidim svoju gode kao ženu bogataša što tvori moj mit. Oko nje je silnoga blaga moć. I mada najbolja jela i tanjire pune, za nju žurno nose svi. Ona sluge grdi dan i noć. Po savjet došli bi do mene bogataši svi. Smerno laskali bi meni, glasom slatkim kao me. Ti si muda, reptevije, pa ti si genij, reptevije. Za njih moja reč bi bila zakon svet. Boj, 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 boj. Niko tu ne pita da li dobar ili loši savjet moj. Kad si bogat, misle da sve znaš. A da sam bogata, šta bi vremena bilo da se u hramu molim ja, na počasnome mes po čitav dan. Da pričam mogo bih o Bibliji tad, sa skupom što mnogo o njoj zna. Njoj najdraži bi bio to moj san.
sam bogat čovek. Dajdol, didol, dajdol, dige, dige, digel, dajdol, du. Celi dan mi pipuni bum, da sam čovek bogat ja. Što da mnogo radim, dajdol, didol, dajdol, dige, dige, digel, dajdol, du. Bože, tvoje telo mi smo svi, što baš mene jagnjem stvoriti. Pa zar bi kora bila zemlja ta? Da sam čovek bogat ja. Nas dvojica ćemo kasnije razgovaramo. Opet konj. Ajde. Tradicija, tradicija. Ovde u Anatevki sve određuje tradicija. Kako se spava, kako se jede, kako se oblači. Eto mi, na primjer, uvek nosimo ovaj mali molitveni prsluk. To je znak naše bogobojažljivosti. A da, možda pitate kako je nastala tradicija. Ja ću da vam kažem. Ne znam. Ali to je tradicija. Ovde u Anatevki, uz pomoć tradicije, svako zna ko je i šta Bog od njega očekuje. A ljubav? E, to je nešto novo. Šta? Da li me voliš? Da li te volim? Pa da. Kod pet kćeri za vrat zrelih smešno pitanje je to. Tako šta? Ti si lud, idi lezi, je li ti zlo? Možda te trbu boli. Ma odgovaraj mužu, kad te moli. Znam. A da li me voliš? Da li te volim? Pa da. Već četvrt veka tebi kuvam ja, perem ja, čistim ja. Rodih ti usto, kćeri pet. Posle četvrt veka pitaš tako što mi je red. Pa videh te prvi put na našoj svadbi ja. Kakav strah, kakav stid, zar sam drhto koji ja? Al naši stari su nam rekli da će ljubav posle doći. I sad te pitam, Golde, da li me voliš? Pusti to. Da li me voliš? Da li te volim? U braku četvrt veka živim s njim, smejem se s njim, plačem s njim, delim s njim dobro ja i zlo, zar nije ljubav to? Ti me voliš. Da volim i ja. I lepo mi je znaj
da kažem to. Posle četvrt veka bar volim te ja. To je nešto novo. Opet s druge strane, pa i naši postupci ponekad bili novi. Da, oni su se sami odlučili na ovaj korak, oni nisu pitali ni oca ni majku. Mada opet s druge strane, jesu li Adam i Eva imali provodadžiju? Jesu. I ovi izgleda imaju istog. Još juče deca to su bila, ljubom u igri beše njoj. Ah, kako zrelost brzo dođe deci toj. Kći nam je zrela da se a ja još mišljah da sam mlad. Kad pre je prošle to vreme, zora, sutom, sutom, zora, tako živi sve. Zađe u boljak veće pozorce. Zora, sutom, sutom, zora, brzo prođe sve. Poveće leto, jesen, zima, godine dobre pom. Mudro da im kažem i kakav savjet da im dam. Ma život će da ih uči mudro noći da. Od sreće nima lica gore, sad stvarno spusta njihov san. Da će i nove svadbe doći dan. Zora, sutom, sutom, zora, tako zora, brzo prođe sve.
Au! Poštovanje. Moje poštovanje. Šta je ovo, kako bi mi ovo predstavljalo? Hello, Dolly. Ne, ne to. Kako bi mi ovo pristajalo? Uš, na što ovo liči? Šta je ovo? Don Kihot i Sancho Panza. Don Kihot je tu. Gde li je Sancho Panza? Nema. Mora su ga mazno i ga prekroje za deda mraza za novu godinu, normalno. Čekaj da vidim kako bi to meni odgovaralo. Koplje? Pa da. Štit. Može ovo. Od sad se neću više predstavljati kao Alonzo Kitana, nego kao Don Kihot, neustrašivi vitez od La Manche. Čuj me ti, mračni podmukli svete kraj nas, ti si sav zao gadanih let. Vitez tužni se podiće hrabro svoj glas i razvija svoj barjak svet. Ja sam taj Don Kihoca, gospodar od mače, ja slebim svog usuda svog. Vihor sreće nek snagu mi pruži, da stvorim sad život pun slave i nov. Život pun slave i nov. Čujem da šaljem i zov. Čuj me ti, mačni podmukli svete kraj nas, ti si sad gadan zao i klet. Vitez tužni sad potiče hrabro svoj glas i radija svoj barjak svet. Ja sam taj Don Kihoca, gospoda Romanče, ja sledim svog usuda svog. Vihor sreće mi snagu mi pruži, da stvorim sad život pun slave i nov. Život pun slave i nov. Čujem da šaljem i sol. Plemenita gospod srca moga, neću da vas izneverim, jer znam. Dugo snivah taj san. Dugo snivah taj san. Dugo snivah taj san. Ne dodirnuh te očima, al' te moje srce zna. Ja doživeh taj dan, više nismo daleko, jer tu sad kraj tebe sam ja. Dulcinea, kad doživeh da te gledam, Dulcinea. Kao nežni šapat zvuči tvoje ime, Dulcinea, Dulcinea. Neka živim još tebe, al' dopusti da ruke mi dirnu i kose ti plan.
tvoja verna sam sen. Juče bila si vizija, al više ja sam sam. Dulcinea, Dulcinea, ja te budem, sanjam se u podu. Slavni Dulcinea, Dulcinea. Kažu da glumci vole da popiju. I to mnogo da popiju. Znam. Znam da je tačno. Ali isto tako znam da glumci vole da se vesele. Da budu veseli u svakom trenutku. I to sam viđao. Pričaju takođe da glumci kad vole, da vole da to pršti na sve strane. Da, isto tako znam da kad međusobno ne govore, da se to uopšte ne primećuje na pozornici. Hoću da kažem da su glumci praktično isti kao i svi ostali ljudi, kao na primer mi čuvari. Ej ti! Molim? Ko je to? Molim, ko je? Upali sva svetla, počinje predstava! Prošli se, ne sećam dana, ni dobra, niti za. Ublaži nemir moj i reci, sve je šala. A vreme leti kao ptica bez matije i bez luke. Dockanje za veselje kad za uvek skrstiš ruke. Pio sam, al samo jedenom, pijano si me znala, ublaži nemir moj i reci, sve je šala. A vreme leti kao ptica bez matije i bez luka.
dockanje za veselje, kad zauvek skrstiš ruke. A vreme leti kao ptica bez mate. I bez luke. A sino je za veselje, kad za uvek skrstiš Nema nigde nikoga. Sad su bili ovde. Deli su. A nema nikoga, kao da su odleteli u nebo. Oh,
a njene one nestaše za čas. Noć je htela nedrima da skrije crna oka dva.
kada krene sutra novi dan, doći ću ti malo tad u san, srce kori jer te voli, malo peva, malo boli, hop, hop, hop. S tobom luta, čerge čeka pokraj puta. Sred ravnice ljubav traje, hop, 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 srce grabi malo daje, hop, hop, hop. Svaka mladost brzo mine, kao magla iz planine. Ruke prvo grude kriju, hop, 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 posle oči suze liju, hop, hop. Važna rosa, crna kosa, hop, hop, hop. S novima ti šetaš boca, hop, hop. Kako si ušao, druže moj? Ali nije važno, super. Super, sad nisam sam. Vidi ovo proradilo. Od veselja sada, gledaj veselja. Ajde da te malo okitim. Tako, te malo okitim. Pa ti stavim malo i ovog šljaštavog. Super. Sad ćemo uživamo ti ja, a? Odlično, op, dođi kod mene. Op. Tako, tako, lepo. Odlično.